Ovdje je zagušljivo. Prazno. Nema nikog. Dobar dan. Dobar dan. Gdje su mušterije? Na odmor. Nema što nije više. Više ne dolaze mušterije ovamo. Nema, a? Nema. Mušterije ne dolaze. Dobro, a tamo ovo prvo, šta je to? Molim? Tamo ima sad puno. Pa dole su ih prebacili od onaj pijac. Da ne bude na zemlji, oni su tamo. A on je li plaće? Ne. A vi plaćate? Plaćam. 5.000 i 200. Jel može nešto da se... Ba slabo. Ranije je bilo drugačije. Novo moj. Sad je slabo. Pa ste radili negdje? Jesi. Gde? Pirotex. Pirotex? Sve mi je jasno. U stvari ništa mi više nije jasno. A vamo je jasno? Voda nam je jasno. Šta se događa ovo? Ovo nema nigde nikoga. A dođe li neko da vas pita kako? Ste radili neki? Nek se svira. Bolje se svira nego se plače. Bolje. Pa ima li neko da dođe da vas pita kako? Slabo. Slabo. Možda ti dođe na tebe jedno. Vrlo slabo, redko po neko na ide. Koliko imate jednu tezgu? Jednu tezgu ima. Ili imaš pevača tu? Ma jednu nema. Mnogo slabo. Od kad je tako slabo? Od kud nam. Jeste radili nekad negdje? O, nekada davno. Gde ste radili? Pre 10 godina. Gde? U kojoj fabrici? U jesu radijalu u fabrici. Da? U Polet je radijalu. Da, gdje li sam radijalu? U drvni kombinat Polet. A u Polet? Da, jaka firma. E, bilo. Da, ja. Bio i Pirotex, najveća predionica bila. E, da. Bila. Bila. Gdje ste radili u Pirotex? Baš na predijenju. Da. Je li prodato? Još nije. Nije. Još se razmišljamo. A, dobre. Šefe, šta ćeš da kažeš? Odmaram. Sediš i čekaš. Ima li ja dođe neko? I sam vidiš. Nema niko. Osim tebe ne vidim drugu. Je li tako? Pa dođe li neko da vas pita kako? Ovo je vaša roba. Ali tamo vidim sad ću da idem, tamo vidim sad još tezge stavljene, ima dosta naroda. Šta je to? Nisam. Tu ispred. Nisam. Ovi što su bili na zemlji sad imaju tezge. Pomoć, impostavljeno. Koliko vremena ovde radite? 20 godina. A jeste radili negde ranije? Da. Gde? Pa imam mnogo, duga priča. Ne, u firmama pirotskim.
Pa da, u dosta firmama, da to kažem, drugačko je. Ko je? Pa ima blogu, ne mogu da radim. Ne možeš, izvinite. Nije lako. Duga priča. Duga priča.